Dobroveče. Ispred omladinskog centra CK13 želim da vam se zahvalim što ste došli. Naša tribina Ljudi, životinje i ljudi, krug nasilja održava se u sklopu programa koji organizacija CK13 provodi, zove se Svakodnevno je političko, koji program podstiče i pokušava da unapredi učešće građana u društvenim, socijalnim, političkim aktivnostima, da podstakne aktivizam pojedinaca i da pokrene važna pitanja i da na njih da odgovore, a pitanja su ona koja se tiču našeg svakodnevnog života i onog što nas okružuje. Povod za održavanje današnje tribine je aktuelna inicijativa ili više njih za izmene zakona iz oblasti dobrobiti životinja i krivičnog zakonika u delu koji se odnosi na dela zlostavljanja životinja. Takođe, takve inicijative traže i osnivanje posebnih javnih ili državnih institucija, službi, takozvane policije za životinje i sl. Kada pogledamo šta ovakve inicijative i tendencije koje imamo u ovoj oblasti u poslednje vreme traže, postavlja se jedno veoma važno pitanje, da li fokus treba da bude samo na zlostavljačima, na izvršiocima prekršajnih i krivičnih dela, ili je potrebno da društvo u mnogo većoj meri obrati pažnju na žrtve zlostavljanja, to su u ovom slučaju životinje. Da li su izmene zakona ono što je preko potrebno, znajući da imamo prilično dobar i sa evropskim standardima usklađen zakon o dobrobiti životinja, da prema krivičnom zakoniku imamo relativno dobro uređen sistem, odgovarajuće procedure, odgovarajuće kazne za prekršaje i krivična dela, međutim, postavlja se pitanje da li se ta regulativa sprovodi, kako se sprovodi, da li je zakon jednak prema svima, da li imamo pravnu državu ili nemamo. Drugi važan segment na koji posebno želimo da ukažemo je posebno pitanje da li bez suštinske promene odnosa prema našem okruženju, prirodi, živom svetu koji nas okružuje i sa kojim delimo naš životni prostor, da li je uopšte moguće samo zakonskim represivnim rešenjima postići veće standarde, posebno u oblasti koju ovde želimo da obradimo, to je dobrobit životinja. Takođe, vrlo je važno pitanje da li se odnos ljudi i životinja može promeniti promocijom linča, narodne pravde i sličnih metoda. I na kraju, takođe, neizbežno pitanje je kako i na koji način se nasilni odnos prema životinjama reflektuje na odnos prema drugim ljudima i utiče na samo međusobno organizovanje ljudi. Danas ćemo pokušati da otvorimo neka od ovih pitanja, da li ćemo uspeti da damo na njih konačne odgovore. Nisam siguran, ali je bitno da ona budu pokrenuta, da se o njima govori, diskutuje. U tome će nam danas pomoći naše gošće. To su odmah pored mene Milena Vasić iz JUKOM-a, Komiteta pravnika za ljudska prava. To je organizacija koja već više od 20 godina postoji kao stručna volonterska nevladina organizacija čije članovi su pretežno pravni savjetnici i jedan od njihovih glavnih ciljeva je promovisanje zagovaranja vladavine prava, pravne države, zaštita ljudskih prava, podizanje javne svesti i osnivanje i vođenje raznih vrsta građanskih inicijativa, pružanje pravne pomoći itd. Pored Milene, naša druga gošća je Nataša Vukmirović, predsednica Upravnog odbora organizacije Link Plus, koja je registrovana u oblasti razvoja građanskog društva i edukacije. Članica je Nacionalnog konventa u Evropskoj uniji i radne grupe za poglavlja 11, 12 i 13 i radne grupe za poglavlja 23
u programu pridruživanja Europskoj uniji, također članica platforme Weber koja okuplja organizacije Zapadnog Balkana u dijalogu oko reforme javne uprave, autorka radova u oblasti veterinarske politike s kojima je učestvovala na konferencijama u zemlji i inostranstvu, a sa dvoje veterinara je napisala i knjigu Priručnik za odgovornog vlasnika psa. To je praktično bila prva knjiga koja se bavi održivim sistemskim rješenjem problema napuštenih kućnih ljubimaca u našoj zemlji. I naše gošće su također Milena Brkljačić i Tamara Drča iz Udruženja za zaštitu životinja SPANS iz Novog Sada. Za SPANS možemo reći da je jedna od najreferentnijih i najpoznatijih organizacija u Novom Sadu koja se bavi ovim problemom i ovim pitanjima. SPANS postoji od 2010. godine. Primarni i glavni ciljevi udruženja su sprečavanje nehumanog odnosa prema životinjama, edukacija o pravoj prirodi životinja kao stvorenjima koje osjećaju strah, bol i patnju, radost, a primarna praktična aktivnost i delatnost udruženja i njenih članica članova je zbrinjavanje napuštenih životinja, pružanje pomoći, lečenje nege bolesnih povređenih životinja, sterilizacija i vakcinacija pasa mačaka sa ulice, ali i aktivnosti na podizanju svesti društva, rad na poboljšanju i pravnog i socijalnog i društvenog okruženja za životinje, za ljubitelje životinja. I pardon. Ja bih za početak Mileni postavio pitanje, odnosno praktično zadao temu, jer ne trudit ćemo se, ne postavljamo direktne i suoparna pitanja, u smislu pravne regulative gde se naše društvo nalazi, da li je ono što nam zakonska rješenja nude trenutno dovoljno, da li je potrebno menjati ta zakonska rješenja ili je potrebno nešto drugo, a to je ono što svi volimo da kažemo da profunkcioniše i da u svakom aspektu imamo pravnu državu. Hvala Dene, dobroveče svima. Ja moram pre nego što odgovorim na ovo pitanje da se osvrnem malo na jedan globalni problem, pošto mi pravnici smo poznati po tome da volimo da davimo sa teorijom, pa ću morati malo da vas udavim, ali ću se potruditi da to ne bude mnogo zaista. Pravni položaj života. Evo sad neko zajedanje. Pravni položaj životinja je globalni problem. To nije problem samo naše države, to je problem u čitavom svetu, jer se radi o pitanju, znači, da li je životinja, o jednom filozofskom i pravnom pitanju, da li životinja ima pravni subjektivitet. I sada, kada se osvrnemo na pojam pravnog subjektiviteta, to je sposobnost da neko lice u pravu ima prava i obaveze. Životinje su godinama u različitim pravnim sistemima u čitavom svetu tretirane kao stvari. S obzirom na to da se smatra da još od Dekarta da životinjama ne može biti nametnuta obaveza i da u tom smislu one ne mogu biti ni titulari prava, mnogi broj zemalja anglosaksonskog pravnog sistema i generalno gotovo čitav svet i dan danas tretira životinju kao stvar. I to je ono čega moramo poći kada razgovaramo o pravnom položaju životinja. Znači, životinje nemaju prava, zaista, gotovo ni u jednom pravnom sistemu. Kad kažem gotovo ni u jednom, to znači samo da ne poznajem propise svih država na svetu, ali zaista ne znam ni jedan pravni sistem u kome možemo govoriti o pravima životinja, nažalost. S obzirom na to da u pravnom sistemu životinje ima tretman stvari, morali smo vremenom naći odgovor na pitanje kako da zaštitimo životinje, s obzirom na to da one očigledno imaju emocije kao što su upravo strah, bol, patnja, radost.
od zlostavljanja i mučenja, pa smo došli do toga vremenom da su životinje stvari sa pod specifičnim pravnim režimom, odnosno stvari koje uživaju određenu zakonsku zaštitu. Ali dalje ne možemo govoriti o pravima životinja, jer gotovo ni jedan propis ne garantuje pravo životinja na zaštitu od mučenja i zlostavljanja. Postoje pokušaj u uporednom pravu u Nemačkoj, Švajcarskoj i Austriji naročito, da se ovaj položaj životinja reguliše na malo drugačiji način. I u tom smislu su ove zemlje koje sam nabrojala u svoje građanske zakonike unele odredbe koje kategorično kažu da životinje nisu stvari i da su prava životinja zaštićena posebnim zakonom. E sad, problem nastaje zato što ti zakoni ne daju odgovor na pitanja šta su to životinje i dalje im ne daje pravni subjektivitet, ali opet nekako prelazi tu granicu koja je vekovima postojala gde su životinje tretirane kao stvari. Izvesni napori postoje u Americi, Rumuniji i Argentini da se pojedinim životinjama dodeli pravni subjektivitet, pa tako u Americi postoje razni sudski pokušaj da se šimpanzama dodele određena prava, a u Argentini i Rumuniji su to delfini. Opet, mislim, ovo su slučajevi pojedinačnih vrsta životinja, ne pričamo generalno o pravnom položaju životinja. U tom smislu naše pravo se nije mnogo istaklo dalje od jednog globalnog trenda i životinje se kod nas takođe tretiraju kao stvari koje su zaštićene posebnim zakonom, a to je zakon o dobrobiti životinja. Taj zakon, generalno, položaj pravnih životinja nije moja uža specijalnost, tako da sam tu rečenicu da je zakon dobar prepisala od organizacija koje se bave pravima životinja, jer zaista ne mogu da ulazim duboko u samu sadržinu zakona, ali generalno postoji konsenzus da zakon sam po sebi nije toliko loš. Ono što jeste problem, jeste primjena tog zakona, koji očigledno, znači u samom svom prvom članu, i to je nešto što je jako paradoksalno, znate, kada pogledate taj zakon, on kaže da se zakon reguliše dobrobit životinja, gde ubraja uzgajivanje, iskorišćavanje i klanje, između ostalog. I sada, mislim, nekako prosto ne može nikome ko pročita taj zakon da bude sve jedno ako misli da je dobrobit životinja klanje, ali nažalost, znači, mi s obzirom na to da imamo pravni status životinje kao stvari, znači možemo samo da budemo zahvalni da imamo pravno regulisano klanje životinje u smislu da to bude što bezbolniji način za životinju, s obzirom na to da ne možemo da ga zabranimo. Zato i postoji toliki otpor da se životinjama dodele određena prava, jer bismo onda morali da zabranimo različite vrste eksploatacije životinja koje postoje i koje ljudi i tekako iskorišćavaju za sopstvenu dobrobit, koja nije samo puka egzistencija i ishrana, već i ozbiljne, znači, privredne koristi koje izlače iz toga. Dakle, mi imamo taj zakon, imamo određenu inicijativu da se taj zakon izmeni, imamo inicijativu da se oformi policija koja bi trebalo da nadzire postupanje prema životinjama i imamo nedavno izmenjene odredbe Krivičnog zakonika Srbije koje pooštravaju kazne za mučenje i zlostavljanje životinja. I sad, šta je tu bitno? Kada neko čuje ko ne prati ovu temu i ko nije toliko u materiji da su pooštrene kazne za zlostavljače životinja, može samo da se obraduje na to i da kaže da, bilo je krajnje vreme. Međutim, statistika iz 2017. godine kaže da 2017. prijavljeno 193 zlostavljača životinja, od toga je 96 bilo poznato. Mi ne znamo iz te statistike da li su već bili poznati učinioci kada je prijavljeno delo policije ili je policija pronašla te učinioce. Od tih 96, njih 25 je sklopilo određenu vrstu sporazuma sa tužilaštvom da plati neki novac u humanitarne svrhe ili da uradi društveno korisni rad da se oslobodi gonjenja, a njih 17 je osuđeno. Znači, od 193 prijavljenih, došli smo do 17 osuđenih učinilaca krivičnog dela zlostavljanja i mučenja životinja.
Za to delo je zaprećena kazna do godinu dana zatvora. Sada po novim propisima biće zaprećena kazna 2 godine. Međutim, ono što jeste spin u čitavoj ovoj priči je upravo to pooštravanje kaznene politike koje sakriva odgovornost države za neprimjenjivanje zakona i jednostavno za jednu generalno nezainteresovanost za dobrobit životinja. Zato što iz ove statistike vrlo jasno možemo da vidimo da nije problem, znači, u zakonskoj kazni, već u jednoj politici nekažnjavanja i jednom odnosu prema životinjama koji je do te mere nemaran, da zaista nije bitno koliko ćemo presuda imati za to delo. I zato su ovakve populističke mere koje se oslanjaju isključivo na pooštravanje kaznene politike jako kontraproduktivne, jer skreću pažnju sa odgovornosti države za primjenu zakona. Na potpuno isti način se otvara problematika policije za životinje, s obzirom na to da mi imamo već veterinarske inspekcije, da imamo nadležna tela državna koja su ustanovljena da prate znači postupanje prema životinjama, ali jednostavno ili nemamo dovoljan broj ljudi u tim telima, ili nemamo dovoljno stručan kadar i zainteresovan na kraju krajeva koji će se baviti tom temom, dolazimo u situaciju da imamo jedno polje sa puno nerešenih pitanja. Sam zakon bi možda mogao da se poboljša u određenim svojim delovima, ali sam zakon nije problem. Dakle, pitanje je primene tog zakona i pitanje je onoga kako se država odnosi prema životinjama. Iako znamo, znači, da se kod nas životinja tretira kao stvar, jer ima taj, jer potpada pod taj pravni režim, i ako znamo da postoje zakonom propisani mehanizmi da se mučenje i zlostavljanje životinja spreči, ostaje pitanje zašto se to ne dešava. Zašto imamo želju za oštrijim kaznama, želju za jednom vrstom odmazde, zašto jačaju pokreti koji flertuju s ekstremizmom, koji pozivaju na nasilje prema ljudima koji čine nasilje nad životinjama, a ne pozivaju državu na odgovornosti. Tu su neke zamene teza, možemo o tome nastaviti kasnije. Ne bih sada zauzela mnogo prostora. Imam i neke ideje šta aktivisti i civilni sektor mogu da urade po tom pitanju da se ova slika promeni, ali bih prosto prepustila reč nekome koje je malo više u ovoj temi, pa možemo da nastavimo posle. Hvala Milena za sada. Nataši bih postavio pitanje, pošto je njena organizacija i njene aktivnosti su direktno povezane za sam zakon o dobrobiti životinja. Tu imate bogato iskustvo i molio bih da nam kažete ko su najveći zapravo zlostavljači životinja. Da li su to pojedinci na koje ove ekstremne grupe ukazuju, ili su to zapravo neke potpuno druga lica, neke državne ustanove ili institucije koje bi država trebala da formira i kontroliše u skladu sa tim zakonom, a one rade na sasvim drugi način. Evo, ja samo prvo da pitam, znači, da li treba mikrofon? Treba. Onda, izvinjavam se, moram da ga držim. Znači, evo, čim Dejan počne, znači, da priča o ovoj temi, ja osjećam kako ću da počnem glasnije da govorim. Znači, to je jedna tema koju ja nikako ne mogu da prevaziđem kao ljudsko biće. I toliko se trudimo godinama, znači, imali smo ranije 2 sajta, znači, ja ne znam na kojim sve televizijama nisam bila, koliko nisam napisala članaka, od onih članaka koje svi mogu da razumeju do naučnih radova. I apsolutno, znači, vidim da to nema odjeka, da ljudi i dalje reaguju ono kad kažu, ja vidi ova bakica drži psa na lancu, ajde idemo da ugazimo babu. Znači, i odjednom čitava Srbija, znači, navija da se baba linčuje. Za mene je to toliko strašno da jednostavno se pitam gde smo mi kao društvo došli, u koju tačku i koji su to tačno procesi nas doveli do ovde.
ljudi dalje pričaju o tome, pa treba neki zakon da se usvoji i tako dalje, znači o tom zakonu se priča, evo zakon dobrobiti životinja, 10 godina, znači od ranije imamo zakon o veterinarstvu s kraja 2005. godine, koji u stvari prvi zabranio ubijanje napuštenih pasa i mačaka i tako dalje. I s obzirom da je situacija takva kakva je, da je jedna navijačka atmosfera uopšte, znači u različitim oblastima, pa eto i u ovoj vrlo nesrećnoj oblasti zaštite životinja u Srbiji, ja bih želela na početku odmah da zahvalim prvo čitavom timu Obladinskog centra CK13, jer zaista je malo mesta i malo okruženja gde mi uopšte možemo slobodno danas da govorimo o ovim temama, a takođe i Dejanu i pogotovo i Mileni koja je došla kao jedan od stručnjaka koji se zaista bore kroz organizaciju Jukom da ovo društvo postane bolje, pravednije i humanije kako ljude, pa samim tim i za životinje. I naročito Mileni i Tamari, znam da nije lako, to bar čujem, znači od drugih aktivista, aktivistkinja, da van Beograda nekako još je veći neki pritisak, ljudi osjećaju ono da ih nešto steže, ne znaju tačno šta, ali svi osjećaju neki pritisak i ne osjećaju se dovoljno slobodno da ovim temama pričaju. Zašto ovo zamena teza i zašto, znači, prvi put čim se pojavio neki pokret koji je rekao ajde idemo da ugazimo babu ili ne znam klinca od 13 godina i tako dalje. I ja sam odmah nekako bila prozivana s njihove strane, tu su snimana neka videa gde su oni, ne znam, objavljivali kako su oni meni obratili da ja dođem da ih edukujem, ja sam to odbila. I znači tu je bila i koleginica Dunja isto, sećam se, pozvana u prvom, da kažem, naletu njihove želje da nekako preuzmu sve ostale organizacije, pa pošto znači, eto, svi putevi vode u Novi Sad, nažalost, postojala je jedna fondacija, Saša Risa, on je čuveni naš frizer za pse i on je tu svoju fondaciju ustupio i znači ona je samo preimenovana, u stvari nije osnovana fondacija Leviatan i onda je Saša krenuo kroz svoju neku pojedinačnu zagovaračku platformu da kao zove nas druge da mi ljudima pomognemo jer se oni navodno bore za pravu stvar. Ja sam odmah postavila pitanje, znači, s obzirom da se masovno zlostavljanje i ubijanje životinja zapravo vrši u šinterajima širom Srbije i da kao organizacije podnosimo krivične prijave sa ozbiljnim dokazima o svemu tome i da nikad niko nije kažnjen, zašto se oni bave, znači, bakicama i dečacima, zašto se ne bave onim što je zaista ključni problem u ovoj zemlji, a to je nesprovođenje zakona i to je, znači, jednostavno pranje ruku čitavog pravosudnog sistema od zločina koji se dešavaju širom Srbije. Sećate se, verovatno, pre nekoliko godina poznati starateljski pas u Novom Sadu, svima simpatičan Stan, uhvaćen je od strane zoohigijene, tamo je iz nekog razloga ubijen. Digla se velika frka, pošto su oni prvo lagali, znači da pas nije kod njih i tako dalje. Spans je baš organizovao protest, mi smo podneli krivičnu prijavu, koja do dan danas ne samo što nije rešena, nego mi kad zahtevamo informacije od osnovnog javnog tužilaštva u Novom Sadu, oni rešenjem odbijaju rešenje poverenika za slobodan pristup informacijama od javnog značaja i odbijaju, znači, da nam te informacije dostave. Šta su oni u stvari uopšte uradili za ove skoro 4 godine? U toj krivičnoj prijavi navedeno je još nekoliko slučajeva. Ubijeni su štenci, recimo, 3 meseca za koje su napisali da su agresivni i tako dalje. Znači, veliki broj pasa je ubijeni, jednostavno, sećate se, verovatno u medijima smo istupali u vezi s tim i tražili smo da se ispita šta se tu dešava. U nekim slučajevima, kao što su nekad Beograd do 2008. godine, potom Požega i dalje, znači Zrenjanin donedavno
I, znači, pojavljuje se tu i neka privatna šinterska služba Avenija MB koja vršlja tu oko Novog Sada po mnogim lokalnim samoupravama koje nisu osnovale svoju zoohigijensku službu. I, znači, recimo u Zrenjaninu kad smo podnosili krivičnu prijavu, ispostavilo se da oko 2.500 pasa godišnje ubijaju. Ja sam našla za neki 10-godišnji period, recimo, dokaza, nešto naravno bilo zastarelo i tako dalje, ali čisto ono crno na belo jednostavno tužila što dobije, niti je to moj posao da ja to radim, mi smo volontarsko udruženje, mislim, niti imamo pravnike, ništa, totalno smo priučeni, znači, o svemu kako se to radi, ponekad nam neki profesor je to pomognu čisto da ne budemo ko guske u magli. I znači, oni dobiju vrlo pristojne te krivične prijave i to sve i što se dešava, recimo, mene prijavljuju razni tako ljudi, znači, ja moram da idem da se javljam u policiju čas ovde, čas onda. Kao, odakle tebi ideja da ti tamo prijavljuješ ljude poštene, znači, koji rade za neku javnu službu i tako dalje. I to vam je, znači, presek stanja. Ono, presek stanja što se tiče napuštenih životinja je katastrofalno. Što se tiče drugih vrsta životinja, to mislim da uopšte ne treba ni otvarati temu u ovom trenutku, bar ja i neću otvarati. Samo da se nadovežem na Mileninu konstataciju da organizacije kažu da je zakon dobar i da ga ne treba menjati, evo o čemu se radi. 2005. godine, znači, zakon o veterinarstvu je prvi put propisao neke osnovne odredbe odgovornog vlasništva kućnih ljubimaca i, znači, usvajanjem tog zakona prestaje da važi jedan pravilnik koji je nosio neki zloslutni naziv o hvatanju i uništavanju pasa i mačaka lutalica. I, znači, to nije bilo dovoljno da vlast krene da sprovodi taj zakon, nego smo, znači, morali da podnosimo inicijativu Ustavnom sudu, pa je Ustavni sud nakon ne znam koliko godina odredio da stvarno taj pravilnik više ne važi. I tu je, znači, nekako se utro put, eto, u junu 2009. godine, pre tačno 10 godina, usvojen je jedan, da kažem, za to vreme pristojan zakon. Tu je najveću pomoć dao, u stvari, pokojni profesor Paunović sa Pravnog fakulteta. I jednostavno on je usvojen sa konvencijama Evropskog saveta i tu je zapravo udaren, da kažem, udarena je tačka na tu priču, da li je dozvoljeno u šinterajima ubijati napuštene pse i mačke samo zato što su napušteni ili nije. Za ovih 10 godina mi dalje svedočimo masovnom ubijanju i zlostavljanju, to su uglavnom psi, i jednostavno ima ogroman broj udruženja za zaštitu životinja koja se bave samo time da skupljaju s ulice te životinje i da ih negde zatvaraju pokušavajući da im spase život. Eto, to je, znači, na sve se to svodi. Mi uopšte kao sektor u oblasti zaštite životinja, tu uopšte ne postoje kapaciteti za neko bavljenje sistemskim pitanjima. Hvala, Nataša, za sada. Sa nama su naše drugarice Milena i Tamara iz PANSA, koje će moći iz prve ruke da nam kažu, s obzirom da je njihovo udruženje praktično operativno i terensko, da se vrlo malo bave administracijom, pravnim pitanjima i ostalim stvarima. Da li smatrate da ovakve inicijative kakve imamo sada, da pokreti poput krajnje ekstremističkog, da ne kažem još gore stvari koje ću kasnije vjerojatno izgovoriti, da li je to pravi put? I da nam kažete zapravo koji je drugi način, a ja verujem da taj način i takav pristup ima SPANS, da pre svega obraća pažnju na one kojima je potrebna pomoć, na one koje su žrtve, umesto da se navlače bele kapuljače, pale baklje i tako dalje. Mislim, poznato je svima nama koji imamo životinje i duže smo u toj oblasti i bavimo se manje ili više tim aktivizmom, da su te pojave postojale od samog početka, da je
uvek kada se neki ekstremni slučaj zlostavljanja, ubijanja desi, da se uvek pojave oni koji traže krv, koji žele odmah osvetu, zub za zub i tako dalje. Mislim da posledica toga je pojava ovakve vrste pokreta kakve sada imamo. Kakva su vaša iskustva s obzirom da pripadate organizaciji koja je takve pojave uvek u samom začetku uspela da amortizuje, praktično da bar u svojim redovima i u krugu u kom delujete je uspevala na drugi način da i podigne svest i da istovremeno pomaže onima kojima je to najviše potrebno? Evo, ja ću odgovoriti. Samo bih prvo htela da pozdravim sve vas koji ste došli večeras, zato što mi je drago da ima ljudi koji još uvek razmišljaju o raznim stvarima, ne prihvataju stvari za gotovo. Za one koji ne znaju, SPANS, znači, postoji skoro 10 godina, nastao je kao, kako da kažem, kao odgovor na nasilje na ulicama Novog Sada i u samoj državi koje su napuštene životinje doživljavale. Prva akcija nama značena je od kad SPANS počinje da postoji, to je vađenje 21 psa sa deponije ove gde su bili smešteni psi koji su preživeli. I tu SPANS kreće u priču uz pomoć, znači, građana. Organizovali smo se i to je prva neka naša bila, kako da kažem, akcija uz pomoć naših sugrađana da pokušamo da promenimo svet. Vremenom kako smo počeli da se razvijamo uz pomoć, znači, ljudi koji su pratili stranicu, naše interesovanja se šire, počinjemo da rastemo i verovatno kao i svi ko prisutni počinjemo da uviđamo da nije samo problem u odnosu prema kućnim ljubimcima, prema napuštenim psima, nego da su sve životinje ugrožene. Da li ima nasilja u ovoj priči? Ima jako puno. Svi smo svesni koji je položaj životinja i verovatno ne bi sedeli ovde da nismo toga svesni. Ja bih rekla da SPANS-ovo delovanje, znači, izaziva vrlo negativne reakcije ljudi, različitih ljudi. Verovatno ste svi prošli kroz to otprilike, od toga zašto sterilizacija, kastracija, zašto se bavite napuštenim psima, zašto ne rešite problem kad se već bavite s time, vređanja najrazličitijih vrsta. Mi nikada, kako da kažem, ne tolerišemo nasilje, zato što iskreno narasli smo do udruženja koje promoviše veganstvo, čiji je osnovni postulat jeste ne nasilje. Tako da, kroz inbox stranice koja je stvarno, ima, ne znam stvarno tačno, oko 30.000 lajkova, dobijemo najrazličitije poruke i sve to treba hendlovati uz objašnjavanje da bi ljudi razumeli, jer to je ono što je naš cilj, da ljudi razumeju da problem nije jednostavan. Problem se ne može rešiti povećavanjem kazni, nego primenom i kontrolom primene propisa. Tako da, ono što mi radimo, znači, naravno da postoje komentari na našoj stranici koji nam se uopšte ne dopadaju, poruke u inboxu, mi jednostavno takve stvari ne tolerišemo, zato što, kako da kažem, kao udruženje koje ne vidi razliku između rasnog i psa i mešanca, između psa i krave, mi ne vidimo ni razliku među ljudima i samim tim, ne znam, mislim, nama je to primitivno, ne znam, vidim da je popularno trenutno, da se sve više javlja mržnje u komentarima i osuda, naravno prema određenim grupacijama. Mi ne tolerišemo takve stvari. Tako da, na taj način se borimo, tako što plasiramo edukativne sadržaje, pokušavamo da informišemo ljudi i smatramo da je informacija ta koja trenutno nama može da pomogne u ovakvom sistemu, znači plasiranje što više informacija da bi se ljudi na različite načine edukovali i došli do neke promene u sebi samima, kao što smo mi svi koji smo ovde došli do toga, verujem. Tako da, eto, nadam se da je to otprilike odgovor na pitanje. Hvala.
Milene, bih sad postavio pitanje vezano za sprovođenje zakona. Malo pre je iznela podatke koje govore da je najviše rešenih slučajeva zapravo predstavljao primenu institucije oportuniteta ili sporazuma takozvanog. Gde zapravo, molio bih te nam to malo pojasniš stručno, to praktično znači da ako sam ja napravio neko krivično delo zlostavljanja životinje i ako mi se ponudi takva vrsta sporazuma, ja praktično neću ni biti evidentiran kao da sam počinio takvo delo, niti ću biti evidentiran kao zlostavljač životinja. Znači, ja nastavljam da funkcionišem nakon što se dogovorim sa tim nekim državnim organom, kao i do sada, znajući da sam tako, da kažem, uslovno dobro prošao, ništa apsolutno me ne sprečava da ponovim tako nešto. Koja bi tu bila najvažnija izmena, a da to nije populističko povećanje kazni koja se onako ne primenjuje i procesi i postupci ne sprovode? Da, ja moram ovde samo da ti ispravim. Postoje, znači, dva instituta u našem pravu. Jedan je institut oportuniteta, koji se u zakonu zove odlaganje krivičnog gonjenja, a drugi je sporazum o priznanju krivice. I sad, kad sklopite sporazum o priznanju krivice, vi priznajete krivicu i dobijete presudu na kojoj piše da ste krivi. Kada se upustite u oportunitet, odnosno odlaganje krivičnog gonjenja, vi dobijete, koje je moguće, znači, za krivična dela za koje je zaprećena kazna do 5 godina zatvora, a za mučenje i zlostavljanje životinja je najveća zaprećena kazna do 3 godine zatvora i to se nije menjalo ovim izmenama. Vi zapravo se upuštate u jedan postupak sa državom gde vama tužilac piše nalog i na tom nalogu dobijate da ispunite obavezu, to je da uplatite neki iznos u humanitarne svrhe ili da odredite određeni broj sati društveno korisnog rada. Ovo je tužiloštvo jako zgodan institut, zato što većina okrivljenih, odnosno sumnjičenih, pristaje na njega. A na kraju krajeva i osumnjičenima je zgodan, jer upravo to, ostaju van evidencije, odnosno ne smatraju se osuđenim licima. Ovde je veliki problem upravo to, nema dosija, nema podataka o krivičnoj kažnjivosti, osim pod određenim specijalnim uslovima, tako da ukoliko neki zlostavljač životinja ponovo bude u postupku u kom se utvrđuje njegovo odgovornost za zlostavljanje i mučenje životinja, on može bezbroj puta da pristane na taj oportunitet i da plati novac da se izvuče od krivičnog gonjenja. I tu bi odgovor zapravo umesto pooštravanja kaznene politike bilo nešto na što mi koji se inače bavimo žrtvama, bez obzira da li su u pitanju ljudi ili životinje, ukazujemo, a to je fakat da za krivična dela s elementima nasilja ovaj institut ne bi trebalo da se primenjuje. Upravo zbog toga što nasilje podrazumeva neko ko je oštećen i postoji jednostavno određena veća društvena opasnost od drugih krivičnih dela za koga, kao što je recimo posjedovanje manje količine droge za koje se takođe često primenjuje. Tako da, odgovor je to, znači, isključiti za sva krivična dela s elementima nasilja primjenu načela oportuniteta. Ovo, nažalost, nije moguće. Nije moguće zbog toga što postoji jako veliki otpor u tužilaštvu, pre svega. Jer, recimo, u Beogradu jedan zamenik tužioca ima 1000 predmeta koje treba da reši. I oni u toj prenatrpanosti predmetima zaista nemaju kad da se bave žrtvama. Njima se efikasnost njihovog rada rešava po broju rešenih predmeta. I oni će rešiti oportunitetom kad god mogu i kad god im zakon to dozvoljava. Regulativa je takva da im omogućava, znači, da potpuno proizvoljno, bez obzira o kom se krivičnom delu radi, jedini uslov je da je kazna do 5 godina zatvora, reši to na ovaj način. I to je ono negde gde zapravo vidimo, znači, da čitav sistem je pogrešno postavljen, jer nisu to samo životinje, to su i žrtve nasilja u porodici, to su i neke druge žrtve koje ostaju često bez naknade štete, bez
mnogih drugih prava u postupku upravo zbog toga što ne postoji interes države ni za jednu žrtvu, ni ljudsku, ni životinsku, i samim tim, znači, mi dolazimo u jedan surovi sistem koji samo gleda da odštanca što više rešenih predmeta. Tako da, i to se samo na kraju, znači, odražava i na životinje. Hvala ti. Znači, to praktično znači da možemo da potvrdimo da smo u pravu kada kažemo da jedna ovakva inicijativa koja podrazumeva samo puko povećanje nekih kazni praktično neće doneti boljitak, odnosno samo po sebi neće ništa značiti ako sistem ne bude radio na drugačiji način. Apsolutno. Prvo, samim pooštrenje kazne, i to je ono što nigde niste mogli da pročitate u medijima. Pošto mi imamo tri oblika ovog krivičnog dela. Prvi je taj osnovni, ko ubija, muči ili zlostavlja životinju, kazniće se sada zakonom do jedne godine, to je povećano sa jedne na dve godine. I imamo kvalifikovani oblik, ko ubije veći broj životinja, ili ako se radi o zaštićenim vrstama, bit će kažnjen zatvorom do tri godine. Samo je taj osnovni oblik povećan sa jedne na dve godine, ostalo je tri godine, znači tu i dalje ima prostora za primjenu oportuniteta, tako da de facto neće se poboljšati položaj životinja samo na osnovu izmene zakona. Niti je to bilo zaista predviđeno, znači radi se o jednoj krajnje populističkoj meri koju će ljudi koji brinu o temi, ali ne dovoljno da sad sednu i da pročitaju, da prate statistiku ili da se informišu, nego prosto na dnevnom nivou će videti naslov u novinama povećane kazne za ubice i zlostavljače životinja i pozdraviti takvu odluku, ne znajući da zapravo iza nje stoji čist populizam koji nema za cilj zaista da promeni stanje stvari. Hvala. Nataša, vas bih pitao, pošto ste u tom delu bili veoma aktivni, imali, kao što ste i sami rekli, mnoštvo podnetih prijava protiv javnih, lokalnih, drugih ustanova i kršenja zakona u njima. Šta vi lično mislite, ako sutra prođe inicijativa za koju se skuplja neka velika peticija, osnuje se ta famozna policija za životinje, da li će ona zlostavljati ljude koje ste i targetirati ljude koje ste već pomenuli, da li će biti zloupotrebljavana, kao što to udruženje, takozvano, je već više puta zloupotrebljavalo svoje funkcionisanje da bi targetiralo, pozivalo na linč nekih svojih političkih neistomišljenika i slično. Da li mislite da će takva grupa, ako preraste u neku državnu službu, maltretirati ljude i biti neka paradržavna formacija? Ili će, recimo, državna služba, ne znam. Ja, samo pa, da, neke indicije već imamo da su to policijski doušnici, denuncijanti i tako dalje. Ali da li mislite da će se oni time baviti, ili će, recimo, kada grupica političara poput Čanka, Rističevića pokuša u Skupštini da dobru pravnu regulativu menja u korist svojih nekih ortaka, krivolovaca, prekršilaca zakona i tako dalje. Da li mislite da će takva policija reagovati u prvom pomenutom slučaju ili će reagovati i u ovim svim drugim slučajima kada se na veliko i na veću mnogo štetu životinja krše zakone? Sad je toliko tema otvoreno i ja sad pokušavam da se koncentrišem samo na ono što je bitno. Sam pogledala na sat, vidim da je već prošlo 8 sati. Evo ovako, znači, svakako bih htela, znači, kao case study da uradimo, da kažem šta radi gradonačelnik Novog Sada. Znači, on zna da je jedan od mojih omiljenih političara o kojima ja često govorim i pišem zbog njihovih inicijativa, koje su potpuno sumanute i, znači, uopšte nemaju za cilj da bilo šta reše. A ovi pokreti, znači, to jednostavno meni se čini kao da su ono angažovani da prave maglu, znaš, kad je neki koncert, pa ono kad puste vode na neku paru, pa ono kao ne vidiš dobro one koji pevaju i sviraju. Znači, to meni tako deluje i zanimljivo da je to nastalo nakon velikog problema koji je 2015. godine država imala sa
nekolicinom nas organizacija koje nismo dale da se izmene zakon o dobrobiti životinja, ne zato što mi ne želimo da se on kvalitetno unapredi, nego zato što su hteli da provuku kroz neke odredbe koje su dozvoljavale veliku zloupotrebu u praksi, u stvari da se omogući masovno ubijanje napuštenih pasa i mačaka. Znači, mi uopšte u ovom društvu nismo u stanju da se bavimo žirafama, svinjama ili zmijama, zato što se mi neprestano još uvek bavimo time da li će psi koji su na ulici biti legalno pobijeni ili neće. Znači, to vam je glavna tema kad je u pitanju zakon o dobrobiti životinja. Kad se pojave neka grupa nestručnih lica i odjednom, znači, čim su se pojavili, krenu da zagovaraju neke veoma važne teme u našoj oblasti, znači, kod mene je to odmah signal da tu nešto nije u redu, a naročito, kažem, pošto je sve već bilo spremno da 2015. godine Zakon o dobrobiti životinja bude izmenjen, međutim, on do danas nije izmenjen. Nije izmenjen zahvaljujući aktivnosti organizacija i svih onih divnih ljudi koje nije bilo strah da nam se pridruže u toj borbi. I zanimljivo je da se onda pojavljuje neko ko traži, znači, da se taj zakon menja i koji ima podršku nekih baš onako interesantnih likova na našoj političkoj i umetničkoj sceni. No, znači, da se mi vratimo na ozbiljne igrače. Ozbiljan igrač zaista jeste gospodin Miloš Vučević i on je, znači, osnivanjem zoohigijenske službe u Novom Sadu 2013. godine i postavljanjem tu bivšeg direktora je imao jedan plan da nekako postane grad u kojem će taj problem da bude rešen i, mislim, ja stvarno iskreno verujem onako kao čovek da je tu iza toga svega stajala jedna dobra namera, ali jednostavno ti ljudi pojma nisu imali, znači, ni šta treba da rade, ni šta rade, ni s kim će to da rade. I, znači, vrlo brzo po formiranju te zoohigijenske službe ja sam čula neke strašne stvari da se pričaju na kolegijumu, otprilike, znači, to je, znači, bilo nešto što sam ja dobila od anonimnog izvora, da će tu psi samo da se natrpaju, da se pusti, da se oni međusobno ubijaju, kako se to inače radi po Šinterajima, nemojte mislite, Novi Sad izuzetak po nečemu. I da će jednostavno masovno da se hvataju psi i trpaju, znači, u Šintera i da će tako je u problem da se reši. Zbog toga sam se angažovala u Novom Sadu i videla sam gde to ide. Međutim, ono što se meni nije dopalo od samog početka jeste što je tu stvarno krenula jedna mašinerija. I gospodin Vučević je iskoristio NALED, znači organizaciju koja okuplja predstavnike lokalnih samouprava i različite predstavnike vlasti, da bi, znači, oni kreirali, pazite sad, nacionalnu strategiju za rešavanje problema napuštenih pasa i mačaka, a, znači, ti koji će to da kreiraju su Šinteri i ljudi iz NALED-a koji pojma nemaju, znači, uopšte ništa o ovoj temi. Ja sam se javljala, znači, i gradonačelniku Novog Sada i direktorki NALED-a i ne znam kome sve nisam, koju u NALED-u, ne znam, ministarka Zorana Mihajlović i svima njima. I sve sam dobijala onako super neke odgovore kao, ma da, bit će organizacije uključene, nemojte da brinete, kao ima vi da sedite sa Šinterima da kreirate nacionalnu strategiju. Međutim, šta se dešava? Kako smo ih nekoliko puta prozivali u javnosti u vezi s tim da nacionalna strategija počiva na totalno pogrešnim, znači, postulatima, da apsolutno ništa neće biti rešeno, sad ću vam reći zašto. Znači, država je odlučila da svoje udruženje, s kojim inače ima uvek super saradnju, to je Beogradska orka, i, znači, ajde, orka će sad sa NALED-om, znači, da kreira strategiju, ipak pazite, to je jedno renomirano udruženje, jel? I sad mi smo svedoci, znači, ja znam, pošto sam u drugim nekim oblastima isto aktivna, da uvek ima to neko dežurno udruženje, pa tako sad i kad su bile ove izmene krivičnog zakonika, opet to je kao inicijativa orke, pa onda kao, znači,
ono, to je otprilike ono, pozovi ne znam koga radi ubista, e znači pozovi orku radi zakona nekog, znači to je otprilike taj ekvivalent. E, znači, na čemu počiva ta njihova strategija? U stvari, oni se okreću protiv ljudi koje su ujeli napušteni psi. I u strategiji piše, znači, da će biti objavljen registar jedan na sajtu Ministarstva pravde, gde će svi ti ljudi kojima je isplaćena odšteta na ime ujeda psa, da će oni svi biti javno, znači, izloženi, da se vidi ko su ti ljudi, znači, koje su ujeli psi, pa onda da im ne bi palo na pamet, ne daj Bože, ako ih ponovo ujede pas, znači, da ponovo traže odštetu i tako dalje. I uopšte sve je to jedna mafija, znate, to pas ne ujeda, ne. Nego, znači, mi sad nećemo da se bavimo sistemskim rešenjem, znači, od uzroka, kako da mi sprečimo taj neprestani doliv, pošto znači mi stalno imamo masovno napuštanje, izbacivanje pasa i mačaka na ulicu. Ne, sad ćemo mi znači da okrenemo bez građana i onda znači imate u kurir objavi, ne znam, eto oni kuvaju, ne znam, pseće čeljusti pa se sami ujedaju. Mislim, to su takve sumanite stvari. Vi prosto ne možete da verujete šta ovaj narod guta. Znači, šta ljudi prepričavaju, ja to slušam, znači, u autobusu i svuda, kao, znaš, ima mafija, oni kao samo odeš kod nekog, on te malo škljocne tom kuvanom čeljusti. I znači, to su takve nebuloze da jednostavno, ja se stvarno pitam, znači, šta je to? Onda, recimo, mediji, znate kakva je situacija u medijima, znači, nama danas otprilike hoće da prenese nešto, šta se dešava. I jedno mi se desilo, kad je bio skup u Beogradu, pričalo se o toj nacionalnoj strategiji, onda su od svih udruženja, kojih je sad preko 150 u Srbiji, zvali samo Orku i onda je, znači, naš, mislim da je u to vreme još bio gradski menadžer, sad je zamenik gradonačelnika, gospodin Goran Vesić, on se znači jednostavno tu nekako istakao da on reši taj problem. I to je meni mnogo smešno, znači, pošto ja znam tačno u Beogradu ko kako razmišlja i koliko ko zna uopšte o ovom problemu. I onda sam ja uspala nekako, sećam se, bila jedna novinarka 202 koja je jedina reagovala na saopštenje i pozvala me da dam izjavu, znači, zašto je ta nacionalna strategija nebuloza. Naravno, s obzirom da je takva jedna kampanja u medijima gde neprestano, znači, ono, Orka se predstavlja tu kao neki spasilac životinja, a s druge strane, znači, imamo čak film snimljen, ne znam, o Leviatanu, pa oni su svuda nekako promovisani, baš onako, daje im se, puno se ulaže nekako u kreiranju njihove neke popularnosti. I ja sam odlučila, znači, totalno da se sklonim iz medija, uopšte više ne dajem nikakve izjave ni ništa kad me zovu na televiziji, uopšte neću da pričam, zato što zašto bi ja stvarala isto neku maglu i davala utisak kao da u tom sektoru postoji neko, znači, ko nešto zna, nek se vidi, znači, da jednostavno postoje te organizacije koje niti se time bave, niti se oglašavaju, niti nekog briga kakva se sprema nacionalna strategija, izmena zakona, povećavanje kazni koje je potpuno besmisleno i tako dalje. I onda jednostavno samo idem na direktne kontakte, znači kad nešto treba, kad je trebalo da bude usvojena ta strategija, onda ja recimo konkretno, znači, navodim argumente zašto se ne treba usvojiti, obraćam se državnim organima i uopšte više niti pričam o tome, niti osim možda evo ovde i u Beogradu u kući ljudskih prava, ne verujem da ću više negde ni da pričam o ovim temama. Samo se nadoježem, Nataša je pomenula ovu priču o kojoj smo, nažalost, svi videli u dnevnim novinama, koja je bila hajka zapravo protiv romske nacionalne manjine i te priče o kuvanim psećim glavama i zloupotrebama i ne znam ni ja kakvom isisavanju novca iz državnog budžeta. I zapravo to je taj moment kada se otvara prostor za jedan fašistički diskurs u priči, znači, o zaštiti životinja i zaštiti državnog budžeta od zlih Roma parazita, koji se, eto kako ljudi lako poveruju u tu priču, koji se jako lepo uklapa u jedan generalni rasizam koji mi imamo u društvu i tu zapravo cveta
ta profašistička priča koja se nastavlja do dan danas, jer se Romi targetiraju kao zlostavljači životinja, kao oni koji eksploatišu, koji nalaze rupe u sistemu i eksploatišu ih da ne bi radili, da bi jel, stekli neku imovinsku korist koja im ne pripada. I to je zapravo ključan moment, jer tu priču su prenijele gotovo sve dnevne novine i jako su, nisu imale problema da etnički odrede učinioce te prevare, i tako je zapravo nastao, to su temelji ono problema u društvu koji se kasnije nadovezuju pa i na ovu policiju za životinje. Mi smo nekako posebno osjetljivi na ovu temu zato što se kroz naš rad od samog početka provlači ta priča oko Roma, a u poslednje vreme i Kineza, od kad su počeli ovde da žive. Pa su onda i oni nešto posebno sumljivi i sigurno svi kuvaju pse i jedu ih. Ono što je Tamara spominjala jeste da mi od samog početka, od kad postojimo na našoj stranici, nije dozvoljen govor mržnje, diskriminacije bilo koga i tako dalje. Neću ulaziti u detalje oko te priče, samo hoću da kažem da se mi, kad već pričamo o tome kako pokušavamo da se borimo nenasilnim putem, da se mi trudimo da usput i promovišemo ljude koji su pripadnici nekih manjinskih grupa i da pokažemo koliko su i oni u stvari ljubitelji pasa, bez obzira što mnogi ljudi misle da to nije slučaj. Pa, na primer, imamo našu prijateljicu Jetu, ona je Romkinja koja je veliki ljubitelj pasa i uvek kada su neki veći praznici ili prilike kada se kupuje cveće, ona prodaje cveće na riblji pijaci, mnogi novosađeni je znaju odatle, mi pozovemo ljude da joj pomognu i trudimo se da te predrasude smanjujemo i na taj način. I ono što je nas, na primer, užasno iznenadilo, a nekako je bilo i pogodilo nas je usput, je to što smo mi u inboxu udruženja dobili dojavu da jedna Romkinja koja živi na ribljoj pijaci uvlači pse u svoje dvorište. To je bila Jeta koja je vodila pse kući nakon svog radnog dana i tamo im radi ko zna šta, i da mi kao udruženje zaštitu životinja proverimo ovo šta se tamo dešava. Ja ne pričam ovo da bih sad nekog izdvajala po bilo čemu, nego zato što i među vama možda postoji neko ko razmišlja na taj način. Želim da kažem da dogod postoje ljudi, makar i jedan čovek u bilo kojoj grupi, predrasude su ono što niko nikom, mislim, sebi ne sme da dozvoli. I u poslednje vreme pojavom tih nekih udruženja i grupa počelo je to toliko da poprima strašne razmere, da se nama čini da koliko god smo mi, na primer, na našoj stranici, kod naše pratioce nekako, da kažem, naučili da to kod nas nije dozvoljeno, da smo se nekako svi vratili 100 koraka unazad. I to je ono što nama, na primer, to je jedna od posljedica ovakvih pojava u društvu koje se u poslednje vreme dešavaju. Ja sam samo htjela da navedem primjer. Jedan, radila sam u jednoj osiguravajućoj kući i pre negde 6-7 godina sam prvi put čula od direktorice za slučaj neke ekipe pijenih lovaca koji su kao kuvali glave i tražili su očete. To je jako mi je interesantno da to nije izašlo u novine, a ovo je izašlo, mada nisam ni znala i drago mi je što nisam znala. Eto, samo sam to htjela da kažem. Hvala, Tamara. Ja bih sad pozvao sve goste, ako imaju neko pitanje ili neko svoje mišljenje koje žele da iznesu, da se jave slobodno. Da, meni se možete javiti, ja ću vam onda proslediti mikrofon. Divlje guske, divlje patke, petrolinski vid kad se zapali, vrit u Petrolinu i Karolci kad se zapali, pa stada milijon životinja, to nisu psini mačke, mislim da i tu neko neka reaguje, mislim. To su divlje životinja, to su tu blizu.
životinje koje žive u ritu, petrodijel. Se razumemo? Da, razumeli smo vas. Da, što se tiče naše organizacije, mogu da kažem samo da smo mi ispratili priču. Ja zaista, mi nismo podnosili prijave što se tiče tog slučaja, zaista. Da, ali najverovatnije ne mogu da tvrdim 100%. Sigurno sam da znate za društvo za zaštitu i proučavanje ptica Srbije, Novosadsko. Mislim da su oni da su oni potegli priču oko celog tog događaja. Mislim, kako da vam kažem, meni, mi smo udruženje koje promoviše veganstvo i ovo veče jeste bilo najviše posvećeno napuštenim životinjama, odnosno tim kućnim ljubimcima, pa nismo toliko pričali o drugim životinjama, ali potpuno, znači, potpuno razumem i vaše pitanje i jasno mi je zbog čega ste revoltirani i to su sve stvari koje se u stvari dešavaju zato što naš sistem ne funkcioniše. Ako hoćete jedan konkretan slučaj u Velikom Gradištu, uhvaćeni su na delu u nezakonitom lovu čelnici opštine. Svi su bili tu, osim predsednika opštine. Došla je policija, znači Dragan Šormaz, predsednik Lovačkog saveza. Znate da je to čovjek koji je sad u vladajućoj stranci, prethodno je promenio ne znam koliko stranaka. I uvek je na pravoj strani. On je, koliko sam ja čula, znači jednostavno tu nešto uradio zbog čega je na kraju jedan čovek koji jedini nije zvaničnik opštine Veliko Gradište priznao krivicu, iako su svi uhvaćeni zajedno i on je tu nešto, nemam pojma, novčano kažnjen, znači iako se radilo o tome da su oni pobili zaštićene vrste gusaka. Trenutno imamo i jednu temu isto koju nismo stigli da pomenemo, to su hiljade pčela zapravo koje su ubijene zbog nepravilnog prskanja useva pesticidima, odnosno u periodu cvetanja kada to ne bi smelo da se radi. Čini mi se u Kikindi, ako sam dobro zapamtila, da. I to je jedna ekološka katastrofa, zapravo čije razmere ćemo tek videti, koja se ne odnosi samo na te pčele zapravo, nego na čitav ekosistem. Tako da, pitanje je sasvim na mestu, ali problem toliko veliki, znači da prosto ne znamo sa koje strane da mu priđe. Sam već ste rekli neka magla na pozornici, znači tako mi izgleda, ali ja se to nema večeri. Moja psi, ne znači će ne životinje na ulici, ali šta sam svim ostali, mislim. Samo da vam objasnim, znači velika je razlika između divljih životinja i domaćih životinja i kućnih ljubimaca. Prosto znači sad je u procesu usaglašavanja naše zakonske regulative sa regulativom Evropske unije je to podeljeno. Znači dobrobit životinja, znači farmske životinje, domaće životinje se nalaze u poglavlju 12, a divlje životinje se nalaze u poglavlju 27 koje je zaštita životna sredina. I sama naša država jednostavno pokazuje potpuno različit odnos prema svim tim životinjama, kao i ljudi sami, znači, zato što jednostavno mi kad kažemo, evo, usvojena je, znači, kazna za ubijanje i zlostavljanje životinja, na koga se to odnosi? Odnosi se upravo, znači, na divlje životinje, ali opet u određenim slučajevima, jer nije lov zabranjen. Pa onda, znači, zabranjeno je, znači, ili tako, nije zabranjeno ubiti svinju, samo je zabranjeno ubiti svinju bez prethodnog omamljivanja i tako dalje. Tako da to je zaista vrlo, vrlo složeno jedno pitanje. Pitanje za Spansa, i može još neko da odgovori, dakle, kako izgleda praktično rad u vašem udruženju, dakle, s obzirom na temu o kojoj pričamo, a stvarno radi se o dobrobiti životinja, šta znači organizovati se, imati, vi ste i registrovani, tako, imati registrovano udruženje građana, kako obezbeđujete transparentnost, javnost vašeg rada, to bi bilo zanimljivo čuti.
ne znam koliko su svi upoznati, mi smo isključivo volontersko udruženje i finansiramo se isključivo donacije građana. Znači, ne učestvujemo na projektima, ne primamo donacije iz inostranstva, jer su donacije iz inostranstva od pojedinaca uglavnom uslovljene time da se životinje šalju na udomljenje u inostranstvo, na šta mi ne pristajemo, jer smatramo da je to protivzakonito i u ostalom ne bismo uspeli da ispratimo svaki dom na pravi način. Kako pokušavamo da naš rad napravimo transparentnim? Pa tako što sve ono što se dešava kod nas u udruženju pokušavamo ljudima da predstavimo na društvenim mrežama ili u direktnom kontaktu. Znači, nema drugog načina. Uvek su svi pozvani da ako imaju bilo kakve sumnje ili žele s nama o bilo čemu da razgovaraju ili diskutuju, da se ili nađemo ili da nam se obrate u inbox ili da nam pišu na mail. Znači, ljudi su uvek slobodni da nam se obrate u vezi bilo koje teme o kojoj žele s nama da razgovaraju. Nama je jasno da ne može niko da isprati do kraja rada, ali mi se trudimo da na kraju svakog meseca spomenemo donatore koji su nam tada pomogli. Naša stranica ima albume za svakog psa ili mačku koje su sklonjene, kojima smo pomogli, o kojima brinemo. Trudimo se da organizujemo neke druge akcije, da promovišemo veganstvo, da organizujemo neke edukativne radionice, radimo sa decom osnovnoškolskog uzrasta. Znači, to su sve neke stvari kojima se mi trenutno bavimo i kojima pokušavamo nekako i da proširimo svest i da naš rad bude dovoljno transparentan. Mislim, niko ne može da se bavi time da bukvalno svaki svoj korak u funkcionisanju pokaže javnosti, zato što je to nemoguće. Ali se mi trudimo da budemo potpuno otvoreni i da pozovemo ljude ukoliko im nešto nije jasno, da nam se naravno uvek obrate. Mi jesmo registrovano udruženje, nastali smo kao inicijativa pojedinaca. Međutim, ni tada, kao što ni sada nije slučaj, nažalost, posle skoro 10 godina, naš sistem ne prepoznaje udruženja građana, čak ni ova formalna, kamoli neformalna, kao neki bitan faktor u životu ove zemlje. I nastali smo, znači, registrovali smo se baš zato da bi svaki naš korak mogao biti ispraćen i da bi, ajde, nekom, znači, mada mi ne mislimo da je to formalno, neformalno bitno. Znači, kao što ne mislimo ni da je to polje kojem se mi bavimo jedino polje u aktivizmu koje nas interesuje. Znači, aktivizam, to je rečenica jedna, ono, jedan svet, jedna borba. Vi ako ste aktivista u jednoj oblasti i senzibilisani ste za neku ugroženu grupu, vi kroz svoj rad sve više saznajete o drugim grupama i postajete senzibilisani za druge probleme. I ljudi koji mogu da s jedne strane pričaju o nekoj ljubavi, a da sa druge strane progone, targetiraju, prete i rade stvari koje su ono nama nezamislive u našem ono postojanju, mi verujemo da se kriju iza tog aktivizma i da aktivizam nije njihov osnovni cilj i promene u društvu. Mi želimo da ovo društvo bude bolje nego što jeste. I vi ste pitali, ono, kao, magla je, kućni ljubimci su i... ja to potpuno razumem. Moje mišljenje je da je mislim, da ova zemlja, inače ljudi generalno, životinje zaista u velikoj većini posmatruju kao nekakve objekte, kao neko vlasništvo. I mislim da mi ljudi koji smo, na primjer, i ti, Ozrene, si pitao kako mi funkcionišemo, mi se suočavamo sa velikim nasiljem. I verbalnim nasiljem koje, i fizičkim nasiljem prema životinjama i verbalnim nasiljem između ljudi, pa čak i prema nama. Znači, nama se dešava da evo, pre neki dan smo imali situaciju da su ljudi koji sebe deklarišu kao ljubitelje životinja od nas očekivali da sklonimo pse sa ulice Begeča. Pse koji njima smetaju jer tamo borave. Žena se izjasnila da ona nekada bila naša donatorka, da je od nas očekivala mnogo više. Mi smo objasnili šta je CNR program. Da psi imaju pravo da borave na ulicama, jer je to važeći program u Novom Sadu, ukoliko su znači kastrirani, vakcinisani i tako dalje. Mi smo dobili rečenicu, vas treba zatući. Znači, da ne idem sad u detalje.
jeste, i zoohigijenu. Znači, toliko je to nasilje ušlo u sve, znači da sad više nema ono kao, ti voliš životinje, ti ne voliš, pa se mi između sebe nešto, kao, mislim, to nikad ne radimo, ali je sad postalo simptomatično da se mi sad, kao što se društvo deli na ove i na one, tako se sada u ovom polju, znači aktivističkom, počinje deliti na to, ako nisi sa njima, onda ti u stvari kao nešto ne radiš dobro. I ti u stvari tu nisi iskreno. Ja, mislim, mi verujemo da postoje razni načini delovanja. Neki su manje ili više uspešni, ali to ne znači da ja ili vi više ili manje volimo životinje. I ne mora svako da voli životinje. Znači, ali mora da poštuje njihovu dobrobit i one, znači, mislim, ja neću pričam o tome šta ja lično mislim o tome šta treba, da. Dobro, ja sam to da je pre godinu dve priznao pravno, znači, tako da životinje imaju osjećanja. Šta misli koliko su mi daleko od toga na svoje priče? Da, pa, ja koliko sam shvatila, Australija je, da, Novi Zeland, da. Ja sam čula da je i Francuska, ali tako, imala neke. Ali mislim, u našem zakonu isto pročitajte zakon o dobrobiti životinja, 10 godina je već važeći. Trebalo bi svi da znate da su tu isto životinje prepoznate kao osjećajna bića i to je i regulisano Lisabonskim sporazumom u Evropskoj uniji. Priznavanje osjećanja i pravni status životinje su dve različite stvari. I u tom smislu, kada sam pričala o tome da se životinje tretira kao stvar pod posebnim pravnim režimom, ono to stvarno i jeste. Sad postoje prava koje su priznala da životinja nije stvar, ali i dalje nije jasno šta jeste. I to je problem zapravo najveći, zato što mi i dalje nemamo pravo životinja kao kategoriju. Jer životinja nema pravo. Ona ima, može da bude zaštićena, što jeste u velikom broju pravnih sistema i kao pod nekom zaštitom, ali nema pravo niti može da ga traži. A i ovde, ja bi, izvinjavam se, samo još ukazala, znači, na što mi sve vreme govorimo? Govorimo, znači, da je potpuno ismeva se demokratija, ismeva se građanska participacija, znači, ničemu ne služe te javne rasprave, stalno se spremaju, znači, neki novi propisi ili izmene propisa, bez učešća organizacija, bez učešća zainteresovanih građana, tako da jednostavno, znači, uvek treba videti šta je to što radi država, znači. Ja bih samo volila da kažem jednu stvar koju mislim da bi vam možda bila interesantna. Spremajući se za ovu tribinu, pretraživala sam praksu Evropskog suda za ljudska prava kao jednog vrhovnog tela za zemlje evropskog kontinentalnog pravnog sistema. I zaista nisam našla ni na jedan slučaj koji se bavi pitanjem pravnog položaja životinja i mučenjem i zlostavljanjem životinja. Međutim, našla sam na jedan slučaj koji onako predstavlja vrhunski primjer jednog licemerja. To je u pitanju slučaj jedne britanske organizacije za zaštitu prava životinja protiv Velike Britanije, koja je emitovala reklamni spot na televiziji. Oni su vodili kampanju koja je zagovarala pravo na priznavanje pravnog statusa šimpanzama. I taj spot je izgledao tako što su prikazali 4-godišnju devojčicu koja je bila vezana u kavezu. I nakon što bi ona izašla iz senke, 30 sekundi je trajao spot, ekran se zatamnio i tu su letele razne poruke. Jedna od tih poruka je bila da su šimpanze mentalno na nivou 4-godišnjeg deteta. I ovaj spot im je bio zabranjen na televiziji i svrstan je pod političko reklamiranje. Slučaj je prošao sve sudske instance i došao je pred Evropski sud za ljudska prava, ali je došao kao pitanje slobode izražavanja, pošto je organizacija koja je emitovala taj spot tvrdila da je to njihovo pravo na slobodu izražavanja. I Evropski sud za ljudska prava je zaista mimo svoje praksi, koja je inače vrlo često bila usmerena ka slobodi izražavanja, zaključio da u konkretnom slučaju Velika Britanija imala puno pravo da zabrani taj spot kao deo političke propagande pod posebnim uslovima u odnosu
na sve ostale spotove i slobodu izražavanja i da zapravo u konkretnom slučaju nije došlo do povrede prava na slobodno izražavanje. Tako da je ta kontroverza koju izaziva zapravo emocija životinja i ono gde su životinje prisutna i u onim najnaprednijim, da kažem, ono, telima i institucijama na međunarodnom nivou. Dobro večer, ja sam Dalibor Stupar, novinar Vojsa. Za Natašu imam jedno pitanje. Vi ste članica, kako sam shvatio, tog jeli konventa za pridruživanje i u nekoliko radnih grupa, pa me zanima da pojasnite koliko mi procentualno uopšte smo usklađeni sa tim propisima Evrope, koji su neki najveći problemi koje moramo jeli, da nadoknadimo, pošto znamo da svako pogled ima neki akcioni plan, jel tako? I da li je možda ove priče oko tog pooštravanja kazne se kriju, da li se za njih krije to što se stalno radi u svim poglavljima, da se usvajaju nekakve odluke i nešto, da bi se pokazalo procentualno kako smo mi usklađeni, a u stvari se na terenu ništa ne menja. Ovo što se sad dešava u ovoj oblasti zaštite životinja nema apsolutno nikakve veze sa harmonizacijom propisa. Tako da, znači, zakon o dobrobiti životinja će morati u jednom trenutku da bude izmenjen. Pitanje je trenutka, zato što mora da se usaglasi sa nekim propisima Evropske unije kad je u pitanju dobrobit ogladnih životinja, znači životinja na kojima se vrše eksperimenti, i kad su u pitanju farmske životinje, znači njihovo držanje, transport, znači kad je u pitanju klanje i tako dalje, ali morate da znate da sve što se odnosi na farmske životinje malo se tiče u stvari njihove prave dobrobiti, više se tiče u stvari zaštite javnog zdravlja zbog sprečavanja širenja zaraznih bolesti koje su zajedničke ljudima i životinjama, i s druge strane je tu bitna bezbednost hrane. S obzirom da je Evropska unija, da kažem, na neki način koncentrisala ovo naše pridruživanje nekako više privredno nego kao pitanje podizanja standarda uopšte u mnogim oblastima, pa nažalost i u ovoj oblasti zaštite životinja, maltene vi ne možete dobrobit životinja uopšte da pronađete u izveštajima Evropske komisije. Inače, u novom izveštaju stoji sve isto što je stajalo i prošle godine, znači da je vrlo komplikovano poglavlje 12, da svakoj temi zasebno mora da se pristupi strateški, znači da će morati da postoje strategije za sve živo, znači posebno, ne znam, za bolesti svinja, posebno za ovo, posebno za ono, ali znači vi kućne ljubimce nećete pronaći kad je u pitanju pridruživanja Evropskoj uniji, iz tog razloga što tu ne postoji zajednička regulativa. Tako da, znači, tu sve ovo što se priča i o nekoj nacionalnoj strategiji i o, ne znam, povećavanju kazni kad neko pojedinačno ubije nekog psa ili mačku i tako dalje, to nema nikakve veze. To je sve jedna populistička politika koja u stvari ne služi ničom. Srbija je, znači, potvrdila Evropsku konvenciju o zaštiti kućnih ljubimaca, odatle proističe i zakon o dobrobiti životinja. Znači, tu imate niz konvencija koje se odnose na različite stvari. Znači, pa kad su kućni ljubimci u pitanju, mi se držimo pre svega, znači, te konvencije. Ako mogu da pitam samo u vezi kućnih ljubimaca, znači zakona, koji još uvek od nas dozvoljava da se psi konkretno drže na lancu i čak postoji propisano kao koliko je taj lanac dugačak u kome zapravo stoji da kao ne bi smelo, tako, ako sam dobro upoznata s tim, da ne bi smelo da stoji na lancu ceo dan taj pas, da bi trebao da bude slobodan, bar neki period u toku dana. A konkretno znam, mislim, iz iskustva, živim na periferiji grada Novog Sada, na Fruškoj Gori, znam da 90% pasa živi, čim izađete van grada, živi na lancu, živi na kratkom lancu, bez obzira da je dugačak lanac, mislim, lanac je lanac, ili živi u malom boksu ili malo većem boksu, živi u svom izmetu i da ne pričam dalje kako.
Mislim, da li se trenutno radi na tome da se takav zakon uopšte, da se zabrani, da uopšte, da bude čak i 2 sata dnevno pas vezan na lanac, osim ako je u šetnji, naravno. Jer dok god postoji takav zakon, ja sad mogu da pozovem, znači, inspekciju i da zovem, oni će izaći i ko će da kontroliše koliko dugo oni drže pse. Znači, ako nije, kao nije dozvoljeno ceo dan, da li ih drže 2 ili 3 sata, njih to uopšte ne interesuje. Ja mogu samo da ispričam naše iskustvo po jednoj prijavi. Evo, Jovana je baš prijavljivala taj slučaj. Dobili smo dojavu od jedne devojke o psu na telepu, je li tako Jovana bilo? Psu koji je bio na lancu, neuhranjen. Prijavili smo veterinarskoj inspekciji. Inspekcija je donala rešenje da je tu sve okej, mada pas je bio vidno neuhranjen i žive u lošim uslovima. Oni su izašli, doneli su rešenje da je sve u redu i kako si Jovana dobila odgovor? Da ne zovemo? Da, pa to sam sad htela da kažem, ali ima to više. Znači, mi ljude savjetujemo da zovu veterinarsku inspekciju, a s druge strane... Mi njih savjetujemo da zove veterinarsku inspekciju, s druge strane veterinarska inspekcija i nas kao neko udruženje, kad god može, ovladi. I u tom slučaju je bilo da je ta žena, nije bio baš metar lanac, bilo je 2 metra, ta žena jeste malo... Ali i tad su rekli, nemojte nam zvati zbog takve gluposti, mi imamo tu sad svinjsku kugu, mi ne možemo da se bavimo time. Oni se bave, da. Ali s druge strane, kad je bilo nešto na Adicama, jeste bio pas zaista u izmetu, ležao i to, tu su došli i rekli su kao tom čovjeku da se pojavi, on se javio i tu nešto malo je rešeno, 2-3 dana, posle se opet vratilo na isto. To jeste problem što mi savjetujemo ljudi ono što zaista jeste zakon za ovo veterinarsko, a nama čak neće, znači mi treba da budemo, ili kogod se toga prihvati, da bude uporan ono do iznemoglosti, da bi oni eventualno oduzeli životinju i onda te životinje eventualno dode u neki šinteraj i da tamo opet ne znamo šta će biti sa njom. Tako da. Mislim, pitanje jeste šta savjetovati ljudima koji traže savjet od nas i koji od nas traže rješenje, a i mi sami smo došli do nekog zida kad god je. Ja bih tu samo napravila paralelu, pošto već smo krenuli nekako od vladavine prava i to ovdje mi je moment to da kažem. Znate, mi živimo u društvu u kom zaista, ako odete u neku ustanovu za lišenje slobode, vi možete gotovo u svakom prijemnom odjeljenju gde ljudi dolaze prvi put da vidite ljude kako spavaju na podu, kako njih 20 ima u jednoj ćeliji koja je maksimum za 6 ljudi. Kada govorimo o pitanjima torture, a mučenje i zlostavljanje su upravo pitanja torture, mi do te mere živimo u jednom zanemarenom sistemu da ne možemo da ga namolimo da obrati pažnju na ljude. I onda svaki, sve što previše pričamo o životinjama, dobijamo onako gori šamar od države, jer kao nećemo sada da investiramo u životinje, a nismo rešeni ljudi. To je ona priča koju je... Da, naravno, da, a i gori Hilandar, otprilike, a mi pričamo o životinjama. Ali ja moram da se vratim na to da su ipak vrlo, vrlo slabe građanske inicijative. Znate, to što vi pričate, vi pričaju stotine ljudi i niko, znači, nije uzeo da se bavi samo tom jednom temom i da gura godinama dok ne izgura samo tu jednu odredbu da se promeni. A ja bih vam svakako savjetovala da se obavezno javite gradonačelniku Novog Sada, s obzirom da on vrlo zainteresovan, znači, za pitanje kuca. Evo sad mi je Marijana dao da pročitam, objavio je 021, možete na njihovom sajtu da vidite da će da poveća kazne za ljude koji ne skupljaju izmet svojih pasa na ulici. Znači, on se bavi time, bavi se ko je kuvao glave i na mešto ujede i tako stvari, a ne bavi se ovim stvarima koje su negde ključne. S jedne strane je to nasilje nad životinjama koje apsolutno prolazi nekažnjeno, a s druge strane je sistemsko rešenje problema napuštenih životinje. Ima jedno pitanje, baš da konkretno neku situaciju. Znači, imam psa i imam 2 mačke. Imam mačka i mačku. Mačka mi je nešto, nakon pola godine sam ga donao, se kontejnera, neko poredio, izbio mu zube i poredio mu na oko. Ja ne znam ko, ali se pitam, ako kao vlasnik pasa, to je psa i 2 mačke, ako ja vidim neko mog psa maltretira, kome ja se obratim? Kome je policija i kome je? Možete da se obratite policiji, možete se obratite tužilaštvu, da podnesete krivičnu prijavu. Ne, ali u tom trenutku reaguje, kada je vidio kome neki potencijal, sad što radi, ja radim, ne ja, mislim, s njim. Pa,
Pa jedino, nažalost, mislim, ono, sistem je to, do te mere neefikasan da jedino što možete da uradite, što je legalno jel, i po, propisano zakonom, je da pozovete policiju. Komunalno ili u... Bilo koju, možete i običnu i komunalnu. I da oni kažu, mi sad moramo se bavimo kriminalne, on vremena za vas. Pa, danas mi je jedna komšinica pisala da su rekli da nije njihova situacija, ovo je vlasnički pas je napala drugog i bilo je i krvi. Žena je zdravila i policija rekla, nije naš komšina, rekla da neće. Pa naravno. I zato, ali ne, upravo o tome pričamo, u društvu u kome država nema adekvatan odgovor na nasilje, pojedinac uzima stvari u svoje ruke i tako cvetaju pokreti koji pokreću linč protiv pojedinaca umjesto da se rešava sistemski problem. I sve ovo što ste rekli sad je zapravo rezultat ove retrogradnosti i ovih 100 godina unazad koje imamo, jer dokle god država bude ćutala, cvetaće nažalost, jedan fašizam pod okriljem borbe za prava životinja koji će zapravo zagovarati nasilje nad ljudima umesto edukacije i borbe za to nekog stvarnog poboljšanja položaja. Evo ja sam htjela tamo da se nadovežem nekako, eto da vas zamolim da prodiskutujemo, jer tamo sada je na konto cijela ove priče ko je nadležan, jel, ako imamo zlostavljenog psa u dvorištu i tako dalje, kako, koga građani pozovu i kako da reaguju. Ceo taj fenomen gde se bilo pokrenulo u suštini stvaranje policije za životinje. Pa eto vas, eto da zamolim da prodiskutujete taj fenomen i to je bila onda pokrenuta peticija i koliko se narod digao i ovaj, koliko su bili odjednom, ne znam koliko je to bilo puno potpisa, uglavnom su svi mislili da se radi isključivo o policiji, znači osnivanje policije za životinje. Ja sam igrom slučaja radila u Americi i radila sam sa SPCA-om. Ja jako dobro znam da to nije tako kako to gledaju na Animal Planetu i kako to tako izgleda. Ovaj, pa sad me samo eto interesuje vaše neko mišljenje. Koliko, šta to može dobro da donese, šta to može loše da donese. Opet kažem, imamo ovakvo društvo kako imamo, neefikasan sistem, jel, službe koje već postoje, koje ne rade svoj posao. I šta nam tako nešto, na primjer, takva još neka dodatna, ajde kažem, organizacija, jel, ovaj, može doneti. Hvala. Verovatno će pravnici bolje moći da kažu, ali ja hoću kao stav nekog običnog volontera jednog udruženja koji prati priču, da kažem, jako mi je strašna ta inicijativa, zato što nigde jedino, znači, se govori o osnivanju policije za životinje, ono što bilo ko prati zna šta se dešava ovaj, sa životinjama u Americi koje skloni policija za životinje, mi nemamo dovoljno kapaciteta napuštene da sklonimo negde i da oni imaju human odnos, a u suštini po ruralnim sredinama 90% pasa konkretno je na lancima. Gde, ajde, da se oduzme i gde će oni ovaj, da idu i kako će biti tretirani? Znači, besmisleno. Ali Dunja, samo se seti svih onih obećanja, jao, kad osnujemo komunalnu policiju, pa naš grad ima da sija, znači, pa to. Pa seti se ono, pre par godina je bilo u Beogradu kao animalnu policiju će da osnuju, pa su našli nekog Rokića, nesrećnog spijaca neke, znači, da on iznese tu fenomenalnu ideju kako će ta animalna policija u stvari da brani ljude od pasa. E, i sećaš se, znači, da smo onda tražili da on bude smenjen i smenjen je sad ko zna iz kog razloga, znači, ali sećam se u novostima izašlo, kaže, došli mu glave, kućići i NVO. E, upravo iz primjera zapravo formiranja komunalne policije vidimo zašto te parapolicijske formacije služe. Znači, mi imamo s jedne strane Ministarstvo unutrašnjih poslova i rad policije koji je regulisan, strogo regulisan i ustavom i zakonom i brojnim međunarodnim ugovorima koji garantuju neka ljudska prava i kojih policija mora da se pridržava. I onda kada želite da napravite neko društvo u kom se policija pridržava svojim zakonom propisanim ovlašćenjima,
jedini način da nastavite da primenjujete silu i prinudu, a da to prođe, znači, ispod radara zakona, je da napravite neku takvu parapolicijsku organizaciju poput komunalne policije, koja jeste i jeste i nije policija i ima neka ovlašćenja i nema ovlašćenja, i na kraju se svede na to da ide zavod red kako hoće, jer deluje u jednom nepreglednom i nedovoljno regulisanom polju dejstovanja. Tako da, nažalost, iskustva su takva da ne garantuju da bi ova policija na bilo koji način obavljala svoje ovlašćenja. Prosto, inače, policija ima ovlašćenja da istražuje slučajeve zlostavljanja i mučenja životinja. Možda policija nema dovoljno kadra, možda ne postoji dovoljno političke volje da se policija time bavi, ali to nije pitanje koje će rešiti formiranje neke druge kvazi policijske jedinice. Samo da kažem, znači, pošto ja toliko dugo komuniciram s policijom i baš se sećam 2008. kad sam došla zbog jednog psa u policijsku stanicu Novi Beograd, i znači kad su videli mene, pitaju šta hoćete, ja kažem da prijavim krivično delo i oni odmah traže inspektorku. Mislili su da sam došla prijavim silovanje, ne znam šta. Ja kad sam rekla da sam došla prijavim zlostavljanje psa, ona je rekla: slušajte vi gospođo, izađite napolje, imamo mi ovde ozbiljnim stvarima da se bavimo. Ali pazite, to je bilo 2008. Onda sam ja pisala jednu, znači, pritužbu, pa drugu, pa 101. Znači, sve dok jednog dana mi nije stigao dopis kao: dokle ćete vi više da pišete protiv naših policajaca. Da, ali ja se sećam tačno kad je to krivično delo, zlostavljanje i mučenje životinja, uvedeno u naše krivično pravo, koliki je otpor bio zapravo među ljudima i koliko su negodovali i psovali što će sad plaćati nekakve kazne i čak moći da odu u zatvor za životinje. Pa znate, kad pogledate danas, kad se priča o zakonu o dečijim pravima, koliko su ljudi nezadovoljni što neće moći da tuku svoju decu, onda dobijete zapravo pravo stanje stvari. Jer, prosto neverovatno koliko će ljudi organizovano skočiti da brane svoje pravo da zlostavljaju nekoga. Htela sam da kažem, stvarno 5 godina kasnije ja sam od direktora policije Beogradske dobila, znači, dozvolu, i od tamo nekog, ne znam šta je načelnik bio, da, znači, njegova dva inspektora koja su obučena za dobrobit životinja učestvuju na našim tribinama, mi smo držali po beogradskim opštinama. Tako da, ipak, da kažem, uporno se isplati. Meni je samo žao, znači, što građani stalno čekaju da neko drugi nešto reši umjesto da se sami angažuju. Ja i dok nisam imala registrovanu organizaciju kao pojedina sam se borila za mnoge stvari i to ne uvek neuspešno. Mislim, meni se, ja malo ponekad smetao to izsmevanje na strane bar tih organa vezanih za neke druge stvari, ali baš to za životinje, znači, mi nemamo vremena da se bavimo time, mi se bavimo velikim stvarima, kriminalom i ne znam čime, znači, to je odgovor, uglavnom, policije, ne znam komu, ne znam, još nisam zvao, ali, ja ne znam, eto, ne znam kako sad da. Mene je, kad je neko poredio moju mačku, je mene je godinu danas kada bi ono loše, nisam ono ništa da radim. Mislim, kada on je poredio mene, znači, kako da radim tog čovjeka, kada radim, sve radim s njim. Mislim, nije bitno samo moj slučaj, nego kako da zaštiti svoje životinje, ne ulične, moje, u kući. Ja recimo moje mace napuštam nekada sam u kući. Pa je kući, dvorište, mislim, ja sam na kući, sad napođeš, mislim, gde je to, gde je tu razum neki zdravi? Mislim, da. I od neki dan drao sam višnje u ponedjeljak, čovjek bi u komšiluku rekao, nije li pitao to moj pas, niko je na mog psa, i ja kao što ga diraš, kao pa, juri njegove mačke. Aha, rekao, dobro, valjda, pa je sad zanimljivo. Mislim, čovjek je došao nekom šipkom metalom, ja ga vidim kroz višnje i vidim njega, i to je moj pas, nemoj da ga povrediš. Onda je nešto stao, kada je gotovo kući, ne znam, rekao, kao, to si mi ga doveo ovdje, koji nisam ga doveo tebe, nego se već ulazim u raspravu koju ne želim sa čovjekom. Koga ja da tu zovem da njega, da takve slučaje rešava, mislim, ja to ne želim. Ja ne želim svađati sa komšijama. Imam problema sa, otkad držim život, imam problema sa komšinicom, sa trovanjem pasa, trovanjem matnika. Znači, ne vidim koja je to uradio, ali, mislim, nisam. Ne znam, kome sam... Samo da bi ja. Pa ograđen, ja odbiju.
živimo ovde, pati pored. Da se pričamo o tome, pričamo svima na ulici, ali... Svi imamo takve probleme, mislim, nas koji imamo životinje, naročito u, da kažem, u urbanom prostoru, u gradu i tako dalje, ovaj, moje mišljenje je da je rešenje umesto podržavanja ovih paramafijaških i fašističkih postrojbi koje se sada popularišu, ovaj, upravo da mi kao građani vršimo pritisak na ustanove koje su po zakonu i ustavu dužne da rade to što sada ne rade. Nažalost, naš sistem funkcioniše tako da se uvek nešto prebrojava. Mi kada pokušamo da neki komunalni, urbanistički problem ili problem sa životinjama u gradu rešimo, obično dođemo do toga da se svako obraćanje institucijama završi sa njihovom opaskom, ovaj, vrlo nepristojnom i bezobraznom, pobedite na izborima, pa vi rešavajte probleme. Bez obzira za koga smo glasali, jer jednake probleme imaju ljudi koji su podržali one koji sada vladaju i one koji su prethodno vladali i tako dalje. Tako da, nažalost, nije to samo sistem koji vlast promoviše, to je nekako i u našem društvu ispalo tako da je potrebno da 10 ljudi prijavi kršenje zakona da bi neko reagovao, a sasvim je normalno da samo ja, ako prijavim kršenje zakona, institucija je već dužna da reaguje. Znači, kod nas se stalno nešto prebrojava, stalno se prebacuje odgovornost, stalno se traži da bi se pokrenula reakcija na neka dešavanja, na kršenje zakona, da to mora da prijavljuje. Zašto vi prijavljujete problem sa, ne znam, kontejnerima i napuštenim psima u ulici kad se niko drugi ne buni? To je otprilike način funkcionisanja. Imamo i malo i taj problem, jer nemamo svest obaveznosti zakona. Znači, kod nas kad neko prekrši zakon, on se onda seti brata od tetke u policiji, ovoga onoga, i zapravo imamo jednu društvenu normu koja znači da zakon važi samo za sirotinju i za onoga ko baš nema nikakvu podršku i zaleđenu da se izvuče. I u tome, ja mislim, esencija ovog problema. Kada bi zakon važio zaista za sve, mnogo bi se manje sretali s ovim problemom. Ja bih samo htela da odgovorim isto kao da ste nam pisali u inbox sa ovim problemom. Ono što bi mi savjetovali, sad nisam baš najbolje razumela kako vaš pas dolazi u kontakt s tim drugim ljudima. Ima ograđeno dvorište, baš se trudim da ne možete izaći napolje. Ja dolazim u Šetana po osu, pustim u kamerištu parku i nekad na domi, to se mi niko još nije bunio. Imao sam, kaže, juče sam bio da berem višnjak u Široku, čovjek je pišao s nekom šipkom da ga odrede šta nam urati, jer on je napao njegove mačke. Mm-hmm. U svakom slučaju, ono što mi kažemo na vama je da ih zaštitite. Probajte da ih zaštitite, jer bilo koji, kako da kažem, izlaz životinje stvara mogućnost da ne možete pretpostaviti s kakvim čovekom će se sresti i na šta je sve on spreman. Znači, mačke u kuću, pas na povodac i to je to. Eventualno, ukoliko ste u situaciji, macama će prijati volijera da mogu da borave napolju, da budu zaštićeni. Da, i to je... Pas mora biti na polucu, jer da. I sad se neko plaši, mislim. Naravno, naravno. Jednostavno, ima suviše raznih ljudi i moramo stalno biti obazrivi. Samo sam kažem za ovo što ste rekli kao kritiku da se slabo angažujemo kao građanska inicijativa. Mislim da to je, da ste u pravu i da bismo mogli svi da učinimo mnogo više samo kad bismo se udružili, jel? Da mijenjamo neke zakone konkretno ako pričamo, kao što smo malo prepričali, o vezivanju pasa na lanac koje je dozvoljeno, po zakonu dozvoljeno. Ja smatram da ne bi trebalo bude uopšte dozvoljeno, jer je to jedini način da, osim naravno šetnji, jer je to jedini način da to zabranimo. Jer ovako, ako je dozvoljeno i sam vremena na dnevno da ga neko drži u boksu ili u lancu, to će biti uvek po ceo dan. Jer to niko neće da kontroliše, a 90% pasa tako živi. A još jedna stvar koju sam htjela da
nije pitanje da mi pričam, recimo moje iskustvo sa veterinarskom inspekcijom ove zime. Na Fruškoj gori, recimo kod mene konkretno, dešava se svake godine minimum jednu lisicu da ne lovci, nego seljaci ubiju iz kog razloga, zato što one siđu, šuma je blizu sela, i one siđu u selo do ulice i uđu kokošinjac, jel te? Hladno im je, zima je, traže hranu i zaboga kako pravo oni imaju da ubiju njihove kokoške, to oni treba da urade da ih ubiju i da ih pojedu, tako da oni tu dođu u glave toj jadnoj lisici, ubiju je i odnesu negde i ja sam to slušala svake godine kao priče, da se bar jednom godišnje to desi, mislim, celo selo priča o tome, to je normalno, oni su nju ubili, nisu čak ni lovci, mislim. I to tu pred decom, možda nije ni puška u pitanju, nego lopata ili ko zna šta, mislim. I prošle zime, negde u decembru, išla sam sa svojim psima da šetam u šumu i oni su počeli da laju, konkretno su išli dole do šume. I ja sam došla sa njima da vidim, do njih, da vidim o čemu se radi, da li su našli ježa, obično ili tako, pa neće da odustanu. I je povređena neka životinja, pa da pomognem i priđem i vidim ubijena lisica. I to nije iz oružja, nego je presečena na pola, znači ili lopate ili ko zna šta. Znači, to je još jedan taj slučaj o kome se priča svake godine, minimum jednom u toku zime da se to desi. I da je to normalna stvar, evo. I tu sam pozvala veterinarsku inspekciju i tu, zovi ovoga, zovi onoga, evo vam ovaj broj, evo vam ovaj, nismo mi nadležni, zovi jednog, trećeg, petog, desetog, tako cijelo prepodne, onda sam zvala drugi dan, treći dan, dok sam našla ko je nadležan, jel, za to. Kad sam našla ko jeste nadležan, opa jeste, pa vi ste u pravu, ja, pa mnogo vam hvala što ste nas nazvali. To mora da izađe inspekcija, mora da vidi i sve to, ja ostavim ovaj broj telefona. Drugi dan zovem opet, jer neko izašao, meni niko nije dvao, ja sam rekao, ja ću vas, dođite do mene, pokazat ću vam gdje je tačno, ta njiva gdje je bačena, šume, između njive i šume bačena lista, da napravite uviđaj, da nešto uradite. Da, dajte mi vaš broj, ja ostavim broj, niko ništa nije dvao, zovem drugi dan, niko, prestali su više da mi se javljaju. Znači, niko nije izašao, iako sam ja 5 dana za redom, znači, zvala kao građan, imam pravo da to zovem veterinarsku inspekciju, koja je nadležna da reaguje, niko nije reagovao. Znači, evo, ja imam jednu priču, da, ja imam jednu priču. Konkretno za pse, za moje pse koji su pušteni sa lancane, držim ih, ne pada mi na pamet, da ih držim na lancu, došla mi je infekcija, iz kog razloga, zato što komšinici smeta ako se pokaže, ja očistim, ali zašto da oni dođu da piške meni na moju baštu, jel? Eto, to njoj smeta. Nikom nisu ujeli, mali su veličine mačke, moji psi, ali zašto su slobodni? I došla je meni inspektor da mi kaže da moram da ih režem na lanac ili da platim kaznu 50.000 dinara ili idem u zatvor. Mislim, eto, a da u jednu lisicu niko nije izašao. A to su vrlo česte priče, to prebacivanje nadležnosti od jednih do drugih, bavili su se razni novinari tim temama i razgovarali sa nadležnim inspekcijama koje su svaki put imali objašnjenje da je neko drugi nadležan za njihov posao. Ja kad gočujem takve priče, setim se priče iz 2015. godine kada su labudićem u Dunavskom parku odsečena krila. I onog suludog objašnjenja javno-komunalnog preduzeća Gradsko zelenilo koje je bilo nadležno da su labudići bili povređeni zbog ujeda vodenih kornjača mesojeda, mesoždera i da su se ta krila toliko inficirala da je od toga jedan labudić uginuo, a drugim dvoma su morali amputirati krila. I onda smo mi, pošto naravno niko normalan sa 3 grama mozga ne bi poverovao u tu priču, mi smo podneli prijavu veterinarskoj inspekciji da se ispita dobrobit labudića u Dunavskom parku, da se vidi da li gradsko zelenilo ispunjava uslove da drži zaštićenu vrstu u parku. I tražili smo, ukoliko njihova dobrobit nije ispoštovana i ukoliko oni nemaju potrebne dozvole, da se labudovi sklone iz parka. Mesec dana smo čekali da izađu na teren, podsećali smo ih tako iz dana u dan, da bi nam tadašnji načelnik veterinarske inspekcije za Južno-Bački okrug
jednog dana poslao izveštaj da su izašli po našoj prijavi, da su uočene neke nepravilnosti i da su oni naložili da se te nepravilnosti otklone. Taj odgovor smo dobili 12. oktobra 2015. godine. U noći između 13. i 14. oktobra 2015. godine tri labude u Dunavskom parku su bila mrtva. Njima je bilo potpuno okej da izdaju rešenje po kom je labudovima u našem Dunavskom parku odlično. Znači, to je priča koja potpuno pokazuje, znači, oni čak i kad izađu, njihova, ono, to što oni nalože i njihova rešenja su potpuno apsurdne. To je kao kad udruženja prijave masovno ubijanje pasa u Šinteraju u Požegi i onda ide i, ne znam, jedna inspekcija pa druga pa šalju iz Beograda i sve pišu da je tamo sve u savršenom redu, znači, a oni ubijaju preko 2000 pasa godišnje. I uopšte, mislim, to se tako, znači, ja jednostavno mislim da samo treba da podnesem inicijativu, nek se ukinu lepo ti zakoni, odnosno nek se ukinu svi zakoni u ovoj zemlji i da znamo da živimo u anarhiji i to nam je to. Znači, jer ovako, mene samo ide na živce, znači, što taj zakon postoji, a jedno slovo se ne poštuje. Ja sam, nažalost, sa tim slažem, ja sam pravnica i svakog dana se suočam sa tim koliko do koje mere se zakoni ne primenjuju. Mislim, ako bismo živjeli u jednom anarhu društvu, bar bismo mogli da se pripremimo za to da smo prepušteni sami sebi. Ovako imamo iluziju da nas neka država štiti, a potpuno smo nezaštićeni. Da. Da, mislim da je zaključak usklađen sa okolnostima u kojima trenutno živimo, ali svakako je jako dobro što smo ovo sve što smo od naših gošća čuli i što smo pokrenuli pitanja koja su i dalje otvorena, koja zahtevaju jako kompleksne odgovore, ali ostaje nam da se borimo svako u svom mikrookruženju koliko je u mogućnosti da pokuša da ovu trenutnu stihiju koju imamo u ovoj oblasti što više ublažimo i da njene posledice kada prođe, verujem da će brzo da prođe, budu što blaže. Ali ja da kažem, stvarno ne bih voljela ovo što kaže Milena, da odemo kući plačući. Uopšte nije poenta u tome da se mi skupimo pa kao kukamo jedni drugima kao na nekoj psihoterapiji. Poenta je da umesto apatije ljudi biraju inicijativu. Znači, ja sam i trenerica javnog zagovaranja u svakoj neformalnoj grupi građana koja skupi 50 ljudi i hoće, znači, za nešto da se bori, za jednu stvar. Evo, znači, ajde da se borimo da se promeni taj član zakona koji dozvoljava držanje pasa na lancu. Ja ću da vam održim trening. Jedan, drugi put, treći put, znači, dokle god vam sve to ne sedne, šta sve treba da radite. I to je to koliko ja mogu da pomognu. Znači, ne mogu ja da se bavim svim inicijativama u svim oblastima u ovoj zemlji, niti to može Milena, niti to mogu Milena i Tamara i tako dalje. Znači, ajde okupite ljude, znači, oko jedne stvari, recite mi hoćemo to i to, znači, i onda da vidimo kako može konkretno da se pomogne. Besplatno. Ja bih samo, ako nema više pitanja, dodala nešto što možda nije pametno, ali je interesantno, to je da kad smo se dotakli etiketiranja i targetiranja, to je toliko besmisleno, a daću vam primer zašto je besmisleno, pošto mi preko udruženja, verujem, i svi, mislim, imate razne sadržaje, nama u inbox, na primer, šalju, ajde, kažem, neke tajne sadržaje, čovek snimio komšiju, šta se dešava ili neka situacija, među prijateljima jedan baš nije mu leglo, pa je snimao, pa poslao nama. Uglavnom, najbrutalnije snimke koje smo videli nisu Romi uradili. Eto, na primer, toliko targetiranje. Da, to su naravno besmislice i predrasude o kojima smo govorili, protiv kojih se naravno borimo. Znači, označavanje na bilo koji način, posebno sa skrivenim ciljem da se sprovode neke rasističke, fašističke agende i tako dalje. Ali kao što sam rekao, nadam se da ćemo imati snage i da ćemo iz ove trenutne apatije izaći
tako što ćemo imati adekvatan odgovor, a to je borba, borba i samo borba. Hvala vam.